I tu smo, među nama smo ponovo. Barska pruga, jedna od najvažnijih saobraćajnica, prolazi kroz izuzetno nepristupačne predele. Ne znam da li se toga sećate, ne znam kad ste posljednji put putovali vozom, ali ako niste, možda eto baš zbog toga pikturale radi i probajte. A da bi železnički saobraćaj od Beograda do granice sa Crnom Gorom mogao bezbedno da se obavlja, svakodnevno o pruzi brine 11 alpinista. Oni su radnici deonica za održavanje kosina pri infrastrukturi železnica Srbije. Zadatak im je da uklone kamenje i šiblje sa padina nadvijenih nad prugom, da očiste kosine i tako spreče pojavu odrona. E, oni su dobro među nama. Stenu, moraš da znaš, ona ima svoju dušu, ima svoje lasove po kojima ti, ako ne znaš, možda se ubiješ tučući je. Nekada je ovaj posao radilo više stotina zaposlenih železničara, a samo na potezu od Zlatibora do Priboja prugu je održavalo 175 radnika. Sada ih je angažovano svega 11. Nisu se školovali za to, ali su prošli specijalnu alpinističku obuku. Mi njih kroz radni vek njihov obučavamo, uočavamo koji su ljudi sposobni za tako nešto, da oni obavezno moraju da imaju lekarski pregled za rad na visini i ti ljudi polako uz ove starije ljude uče se tom poslu i zanatu, šta treba pogledati, mi im pomažemo, stariji radnici im pomažu, tako. Pruga Beograd-Bar puštena je u saobraćaj davne 1976. godine i od njenog početka su postojali odredi koji su održavali kosine. Zaposleni na ovom poslu imaju jedno od najopasnijih zanimanja. Na nekim pojedinim padinama je bilo maltene brdo koje se ispod nogu našim ljudima iskliznulo i tako da je sve, s obzirom na taj timski rad i na to, redovno je sve prošlo i to je to. Imali smo jedan put odron, naleteo je brzi voz i ispao je. Srećom nije tu bilo nešto, samo je on isklizao iz šina. E sad, stajala je jedna stena, možda 3-4 kubika, koja je po svim procenama pokušavali su neki ljudi da to odrade, međutim nije moglo ništa i hteli su da je miniraju. I dolazi čovek, naš čovek, koji kaže, hoćete se vi skloniti da ja ovo završim za 2 sata. I za 2 sata iskucu, a hteli su da je miniraju. Za 2 sata je iskucu i to sve lagano. Najkritičniji su delovi od Zlatibora do granice, pa drugi deo gore Valjevo, Kosjerić i taj deo isto jako često idemo gore da održavamo te kosine. Deo barske pruge od Beograda do Valjeva rekonstruisan je 2017. godine. A radovi na preostalih 210 km od Valjeva do Vrbnice na granici sa Crnom Gorom trebalo bi da počnu krajem ove ili na proleće 2022. godine. Posao je dodeljen ruskoj kompaniji RŽD International. Katarina Radović, Televizija Nova, Priboj. Ali i priča koja sledi, odnosno razgovor koji sledi, zapravo bi moglo da bude dobro među nama i koliko mi možemo biti dobri jedni drugima i koliko društvo, ali i zakon može da prepozna ili ne prepozna one koji su dobri među nama. Dok otac reditelja Srdana Golubovića dobija aplauze u bioskopskim salama i filmske nagrade na domaćim i međunarodnim festivalima, Đorđe Joksimović, otac, 3 maloletne devojčice koje su više od 5 godina u hraniteljskoj porodici i dalje obija pragove sudnica i Centra za socijalni rad. Da li se nešto promenilo u slučaju koje je inspirisao filmski svet? To pitamo danas naše gosta Đorđe Joksimovića. Đorđe, lepo je što ste među nama. Mnogo mi je drago što ste došli. Jer jednostavno nije lako stići do nas. Niste vidi tako blizu. Pa ja sam iz Kragovica, ali poštujem televizije. Znači, kao vašu televiziju, znači, hvala vam na pozivu. E pa, Đorđe, da vidimo mi ovako. Dakle, da, ipak je danas bilo lakše stići iz Kragujevca do Beograda nego svih onih puta, koliko ih je bilo? 4 puta ste? 4 puta, znači, pešaka, znači, do zgrade vlade, znači, od Kragujevca, znači, peške. I sad moram da vas pitam, dakle, 4 puta ste pešačili od Kragujevca do Beograda, zato što ste time hteli da skrenete pažnju na to što vi više nemate način kako da se izborite za svoju decu,
ili niste uopšte mogli nikako drugačije da stignete do Beograda neko peški? Pa, hteo sam da pokažem volju, želju da vratim decu. Znači, prvi put, drugi put, kada sam se vratio iz Kragovica, došao sam da iskažem da nije ispoštao, znači, obećanja koje su mene date, znači, nisu ispoštao ni jedno od datih obećanja. Deca mi nisu vraćene, nisam mogao da ih viđam. Još je gora bila situacija. Ponovo, znači, obećanje je bilo da će to biti regulisano sve, znači, ja sam se ponovo vratio za Kragovac. Od toga ništa nije bilo, samo još gore situacija. E, sad ono što hoću... Danas, kako je danas? Kako je danas? Pa danas je malo, znači, bolja situacija u odnosu sigurno, znači, nego što je bila. Decu viđa, znači, svake druge subote, svake druge srede. Što je inače i trebalo i bez ovog pešačenja i filma, jer je to sve stajalo praktično u tom zakonu i to su bila vaša prava. Da. Znači, nigde u zakonu ne postoji određeno, znači, da ja kad mogu i da vidim djecu, znači. Sud je, znači, donao odluku da ja mogu da vidim djecu. Nisu poštovali, nisu to... Znači, da li je to bila neka njihova, ne znam, ni ja, znači, kako da se izrazim, znači... Kada sada, evo ovako, da podsjetimo i da prosto oni koji ne znaju. Vama su deca oduzeta kada? Mene su deca oduzeta, znači, 2015. godine, 17. marta. Zbog čega? Deca su oduzeta zbog bolesti žene, znači... Ja nikakve veze ni s time nisam imao. Znači, radio sam dok se sve dodešavao. Međutim, i sada, znači, dolazim u situaciju da saznam da to, taj slučaj koji su oni prikazali, tako uopšte nije ni bio takav. Supruga je, znači, dalje na lečenju, znači, i ja se borim da vratim decu, znači, uslovi su poboljšani. Vi ste u vreme kada su vam oduzeli decu imali posao? Ne, ja sam, znači, bio, znači, privatno sam radio, znači, privatno angažovanje, znači, radio sam sve poslove, znači, sada imam stalni posao u firmi, znači, Kragovačkoj, znači, poznate firmi, znači, radim, imam kuću, znači, imam uslove da vratim... Sve uslove zbog kojih su deca vama praktično, jer ih tada niste imali, navodno, zbog čega su vam i oduzeli decu. I zbog bolesti žene, koja je i dalje, nažalost, bolesna. Da li postoji bilo kakav proces koji razmatra to da vi sada imate sve uslove da vam deca budu vraćene? Pa znate kako, znači, sada je trenutno, znači, Centar za socijalni rad, znači, kada sam ispunio poslednji uslov, znači, koji su oni tražili. A to je posao? Posao. Uopšte niti se javio na telefon, niti, znači, želi, znači, da me prime. Znači, u potpunosti su, znači... Nezainteresovani. Nezainteresovani, znači. Dakle, vi sada imate situaciju da sve što je trebalo da uradite, vi ste uradili, uprkos tome što je i ono što je tada trebalo, mnogo toga je već bilo urađeno, ali ako zaboravimo to, imamo ovu situaciju, oni se vama ne javljaju. Ne. Znači, poslednji što su tražili, znači, što su postavljali uslove da bi ih vratio decu, znači, bio je posao. I to sam, znači, dobio, znači, stalni posao, znači, međutim, sada neće niti se javljaju, niti mogu da dođem do bilo koga iz Centra za socijalni rad. Jeste pokušali da nekoga upozorite u Beogradu, jer to može biti, Beograd može biti i više instance, odnosno ministarstvo u odnosu na Centar za socijalni rad u Kragujevcu? Da vam kažem, najiskrenije, iz vlade sam dobio broj. Gospođa Divna je bila Arsić kao zadužena za moj slučaj. Međutim, na tom broju niko se više niti javlja. U ministarstvu se niko ne javlja. Znači, ja sam jedino ponovo da dolazim u Beograd i da stojim ispred vlade. E pa pogaj, mi ćemo sad ovog puta zajedno. Ovo je moje lično vama obećanje. Ali sutra je taj film. Da li vam je film Otac? Snimljen je inspirisan događajem vašim ličnim, istinitim događajem. Je li vam išta pomogao? Pa film je pomogao, znači, prvo što mi je... Iskreno, dao još veću snagu. Drugo, prikazuje istiniti priču, ne samo moju, mogih. Ja pratim mnoge porodice, mogih šta je dešavanje. Svih centara, u mnogim centrima to se dešava, da ljudima oduzimaju djecu. Gde treba, stvarno djecu skloniti, djecu ne sklanjaju. Gde su vaša djeca sada? Moja djeca su u hraniteljskoj porodici u Topoli. Kakvi su hranitelji?
No, iskreno da vam kažem, znači, hranitelji znači, su fair i korektni znači, prema deci. Znači, koliko primili za, vašu decu? Znači, bilo je tu problema, znači, ali ja sam skrenuo pažnju, znači, pisao sam žalbe Centru za socijalni rad, oni su to negirali. Uz moj razgovor sa porodicom, znači, sve je to dovedeno u red. A recite mi, kolika je nadoknada hranitelja za, decu koju, vašu decu? Pa ja koliko sam upućen, znači, da je oko 45.000 po detetu. A kolika je bila pomoć dok su deca živjela sa vama? 14.800. Po detetu? Ne, ukupno. Sutra film. Otac. Ovaj otac je ovde. A film je pravljen za sve očeve i sve majke koji su u situaciji kao što je Đorđe Joksimović. Ja vam samo želim, Đorđe, da više ne pešačite do Beograda. Bar toliko možemo svi zajedno jednim drugima da pomognemo. I naravno da vam želim da vam ćerke budu što pre u vašem domu i sigurna sam da će biti ponosne na film Srdana Golubovića i ono što ćemo sutra moći da vidimo na RTS-u. I da će vam sve to pomoći. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. I očekujem vas sledeći put sa mnogo boljim vestima zajedno ćemo. Jesmo se dogovorili? Hvala najlepše. U ponedeljak je sa vama Maja Nikolić, a umeđu vremenu vesti možete naći na portalu nova.rs. Hvala na pažnju.